Uopšte me, ali zaista, apsolutno, vidi, da si mi na oko ispao, kada pogrešiš, ja ću reći. Sada si pogrešio, a opet ću ispati da sam pristrasna. Vidi jednu stvar. Ti kada si ušao, znaš da nisi ispao fair? Yeah. Nisi ispao fair što si devojku sa kojom sada imaš seks, sa kojom spavaš, a sa drugom si u izolaciji. Mene briga i za Milicu i za Aleksandru, šta ću ovde da rade? Znaš, ova mala je mene pljunula, ja sam njoj svašta izgovorila. Pljuvačka se briše. Pljuvačka se, ja tebe nisam to. Pljuvačka se briše, ali obraz Milice si odavno izgubila. Odavno si izgubila. Ja ću ti uvek reći, ali kad bude došlo vreme, reći ću nešto gde će svi popadati u nesvest, a takođe i ti. Ali ovo ti ozbiljno kažem. Pogrešio si, jer si, kada si ušao za nju, rekao neke stvari spolja, ne znam, imali ste, čuli ste se, bla, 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 ona je lažljivica, ona je folirant, ona je trte mrte. Mislim, to i sad. To si rekao, misliš to i sada. Prešao si preko inata, nogica, Marko, ovo, moje lično mišljenje je to da ti, to što je Aleksandra s punim pravom zamerila, nije ti verovala kada si došao i rekao da si samo došao kao poslednji put da joj se obratiš, proradila ti je malo sueta, nije tačno da ti ne možeš da poneseš nikakav teret, nije tačno da ti, jer ja tebe vrlo dobro poznajem, a nismo se družili. Ja sam stvoren za teret. Zašto? Za teret nositi. A, može ga nositi? Ja mogu podnest teret koji niko u ovoj kući ne može podnest, Zorice. Hvala na odgovoru. E sad ovako. Znači, nije mi se to dopalo. Nisi trebao čak ni za ruku da je uhvatiš. Nisi trebao čak da imaš tu granicu da pređete tolike pristosti. Pogotovo u izolaciji. Ja vas nisam poslala u izolaciju namerno da biste se vi, prijatelju, spojili. Jer ko sam ja ovde da nekog spajam i razdvajam? Niko. Ja mogu tebe da nateram ili nju da bude ona s tobom ili ti ako ona neće. Ali, tvojim dolaskom ovde, ja ću biti iskrena, ja sam prvo mislila da će Maja... Ti sneši krajno za moju ruku. Hvala, Mičo. Da je Maja, da ćete ti, Maja, imati problem. Aleksandar bi nije bila ni u snovima. Niti vaša relacija, čak sam i zaboravila da ste bili u vezi. Ali, prvi, drugi, treći dan, vi ste počeli sve više i više i više da se družite. Onog momenta kada ste do 11. jutro pričali, a ono ima dečka na polju, a ti si je hvatao i za ruku i za nogicu i tako dalje, dodirivali ste se, ja vidim da su to neke stvari nečistene, razjašnjene. Ona se izjasnila da više nema emocija prema Dejanu, izvolite dobre, pa radite. I drago mi je što ništa ne radite. Imaš ovo, kreši, prazni jaja, možda je to tvoja, ova za... Evo tebi, kraljino, mimo svega ovoga ovde, 5000 dinara, veliki budžet, zato što te volim. Hvala ljudima. Upoznala sam ti oca, upoznala sam ti društvo, jasni ste mi kao dan. Sve ih poznajem ovim putem, znači, meni... Ti nemaš fanova, ja imam 9, ti imaš otprilike oko 1000, tako da ti ne pezi mi, ne... On kako vi kaže, no popuši ona caru, ne. Ja stvarno mislim to o tebi, zato što sam ti oca upoznala ljudina... Naličiš na njega, kad smo neko jutro Mikica ti i ja pričali tamo, bio si zaista iskren. U kom smislu? Pa bio si iskren, ne bih imaš te tradicije u sebi, ja to volim i poštujem. Žališ za vremenima što se nisi onda rodio, znači normalan si, nisi lud ko što se predstavlja. Kao reality igrač si fantastičan, dobro ti došao ovde među nas ove ludake, ništa nisi bolji i želim ti da ostaneš do kraja i to je to. Hvala ti puno i hvala što si rekla za oca, moje prijatelje i pozdravljam puno. To je istina, da nisam upoznala... Moje prijatelje, porodice u podršku i puno pozdrava za moje prijatelje u Katru i nadam se da idemo do vrha svijeta. Filipe, molim te 150 dinara. Odmah! Daću ti samo kad prebrojim, jer već vidim da u ovom fali. Gde fali? U ovom jednom fali. Gde je mala Anđela? Srednji budžet daću Anđeli. Mislila sam da ne vrediš, da ne kažem šta, ni po p ladne vode. Ćutiš, spavaš ceo dan, itd., itd. Imali smo razgovor iza hotela, na početku,
malo si me poslušala, imaš ponašanje kao ono, znaš, EKG, o, tako dalje. Ali kad ustaneš, imaš šta i da kažeš. Znači, nisi glupa. Samo se malo aktiviraj. Mislim da si mnogo dobra devojčica i da imaš dosta toga da kažeš i žao bi mi bilo da ostaneš uvek, dobijate male budžete, izvoli srednji, da ima veliki, dala biti nemam. Verujem mi da se ja borim sama sa svojim promenim raspoloženjem. Uglavnom da ime. Maja Kovačević. Na koje mogu odbilo se da uzme? Ne znam, ja nisam sigurno mogu. Odnosno, ići ću prvo na maturu. Maturić. Ja veći, nek imam sutra za potanje. Ne mogu da te odvojim od ša. Miljana ništa. Naravno. Miće. I tako dalje. Imala sam svoje prioritete, ja bi tebe razumela. Rekla sam dosta na svim nominacijama, nego izlaganjima već više počinjem da trokiram, jer ovo traje sve, pogotovo prvi sastanak. Znaš moje mišljenje o tebi i hvala ti na iskrenosti i na prijateljstvu sve ove godine. Da imam veći, dala bi, ali nemam. Hvala 100 dinara. Da, Miljana, stižem. Kakav ti reketaš, Miljana? Adame. Zamerila sam ti što nisam ja sitničar, ali znaš vrlo dobro da sam na početku, kada ti je bilo najpotrebnije, poturila moja leđa, da budem ispljuvana, da volim piletinu, da volim ne znam šta i tako dalje. Bila bi ti baba, povezivali su me s tobom, kao što mi sa mnogima, mogu da mi svi popuše kurac, razumeš, kao i ostali svi. Ja sam sa tvojim ocem radio, si kod mene, dogovorili smo se lepo. Da se slikaš jer sam videla da si potencijal i da možeš, potrudila sam svoja leđa, ne moraš ti to da pamtiš, meni ne treba ništa. Ali u nekom spominjanju nekih prijatelja, to sam ti otvoreno rekla, otvoreno, zasmetalo mi je. Pa sam zato neke stvari izgovorila, nije bitno. Što se tiče tebe sada, neću da se mešam, ti savjetujem, imaš Miću koji je iskusan. Nikada neće biti zlonameran, jer je prošao i pevačku karijeru i sa narodom i s ljudima. Tako da, što se mene tiče, poslušaj ga, pevaš fenomenalno. Ono što sam ti rekla, ne možeš da pevaš Žeja, Marinka i Adila isto. Znači, promeni to, jer je to, i Saša Kovačević, to je malo dosadno. Znači, stil si se prilagodio ovako, sve drugo, što se nacije tiče. I želim ti da uspeš posle ovoga, mislim da hoćeš. Na pravom si mjestu, u pravo vreme, samo nađi dobru pesmu. Hvala. Eto, to je to.